Gospodine Toliću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobili smo informaciju, ono što ste najavili se dogodilo i za vas i još dva vozila. Sad ću ja malo da se požalim dokle. Ovde na ovom vašem prostoru ih ima dosta, čini mi se da ćete morati širiti prostor. Pa dobili ste dobru informaciju. Da, dakle, to je cisterna koju smo najavili pre nekoliko meseci, stigla je juče. Time smo kompletirali taj deo voznog parka, dakle imamo dve nove autocisterne, one stare idu u istoriju. Taj deo voznog parka nam je bio poprilično star, dakle preko 25, jedna i 30 godina. Sad imamo dve nove, ovu plavu i ovu belu, u raznim bojama da ih razlikujemo. Radi se o vozilu koje nam je potrebno za pranje ulica i za slučajeve, ne daj Bože, ako ostanemo bez vode. Svojevremeno se je postojala samo jedna cisterna koja je mogla da se koristi u te svrhe. Sada ove obe jesu i za pijaću vodu, dakle unutra su hromirane. I vodovod ima jednu, trebalo bi da oni dobiju još jednu, tako da imamo četiri cisterne, što je to. Vi znate da ću vas pitati koja je cena. I u tom delu. Cena je oko 8,5 miliona sa PDV-om, dakle oko 7 miliona i 200 je kamion i 1 miliona i 300 je ova nadgradnja koja se radi na postojeću šasiju. I time sa ovim skipom, koga nismo, ja mislim, predstavili građanima, mada su ga možda videli u parku, jer ono je već 30-ak dana. Time mi otprilike završavamo naš investicioni deo za ovu godinu, makar one krupnije iznose, uz one kontejnere i sve ono što smo već dobijali negde početkom godine, uz sav onaj mobilijar, sve one radove na parku. To bi trebalo na kraju da bude iznos od 41 milion dinara. Investicije samo. Da, što smatramo da je veliki iznos i, kažem, evo, već se to otprilike realizovalo, možda još nešto malo ostalo, dakle, već na polovini godine smo to završili. Za nekih 20-ak dana ćemo sve to i platiti, rokovi plaćanja su nešto pomereni, 45 dana. Tako da, eto, potpuno realno i sve se završilo. Ova vozila su bila neophodnost. Ovo prvo je se grad širi i baš me živo interesuje koje su to površine koje ujutru, noć, u peret. Pa puno je površina. Mi mislim da je bio broj od 106 ulica koje tretiramo. Svakako ih ima na sajtu, deo su našeg programa, pa ljudi mogu vidjeti, ali je svakako preko 100, mislim da je oko 106 ulica. Neke se peru tri puta nedeljno, neke dva puta nedeljno, neke jednom nedeljno, zavisno od reona gde se nalaze. To je posao koji se radi isključivo noću, rade dve cisterne, šest radnika i efekti su, ja mislim, vidljivi. Pirot je sve lepši i čistiji. Ovaj skip je, da tako kažem, proistekao iz vaših potreba, odnosno i širenja vaših aktivnosti. Sve više imate građevinske, tako kažem, radova, sve više ovakvih vaših mašina je na terenu, tako da je ovo bilo potrebno. Da, pa mi imamo onaj stari ULT, on je možda već 25 godina ili tako nešto, dakle već dosta staro vozilo iz Kruševca, Kruševac više to i ne pravi. Tako da smo hteli da i to vozilo zamenimo, uzeli smo taj skip koji je kombinovana mašina za razliku od tog ULT-a. On ima i kašiku i mirovo kopač, ima i onu viljušku za podizanje tereta. Namera nam je da naredne godine, pošto on može da nosi neke još priključne mašine, da naredne godine uznemo još jednu priključnu mašinu za podizanje smeća i jednu za košenje oko ovih seoskih puteva. Niko to ne radi, trava je prevelika, ružno i tako dalje. Namera nam je da uzmemo i taj priključak i da sa tom mašinom vrlo brzo pokosimo sve te bankine, da ih tako nazovem, i da i taj deo izgleda lepo i da se vidi da je neko radio i obratio pažnju.